mesta, odakle mi ovakve lepe naočale, pa recimo ove polis, pa to mi je poklonila jedna dama, moj fan, zadužila me da je dobro čuvam za usmenu, da mi je talično, jel? I da mi dobro stoje. Inače ja imam više vrsta naočara, no ove nekako obožavam, pošto više volim naočare lenonke male, jel? A i usmena mi je od te drugarice interesantna. Zgodna je, lepa je, napredna je, tako da sa ponosom ove naočare volim i čuvam i čuvam. Naravno, dami se zahvaljujem, pune pozdravljam i nadam se ubrzom viđanju da ćemo da pijemo kafu i da ćemo da pričamo, da se radimo, smijemo i tako pojačamo prijateljstvo, što se kaže, na sve strane. Dakle, krećemo. Uspehe!